vama. Konstatuje se da, konstatuje se da specijalni tužilac reaguje i kaže da se opomene optuženi Mandić Andrija jer mu psuje majku. Vijeće konstatuje da to nije čulo. Nemojte, optuženi, samo moment, pričam ja. Ne možete da pričate dok ja diktiram i pričam. Vijeće konstatuje da to nije čulo, obzirom da je branilac postavljao pitanja, svjedok odgovarao.